Za početak, htela bih da ispričam jedan segment o strategiji. Htela bih da se osvrnem na to koliko je ona važna, kako ona nastaje i koliko je bitno da ne zaboravimo da imamo uvek zacrtane svoje dugoročne ciljeve i svoje dugoročne planove i koliko je bitno da smo na to stalno fokusiramo i da ostanemo ispred svih drugih kada je u pitanju pametno i dalekovido planiranje budućnosti. Prvo hoću da prokomentarišem nekih pet mitova koji se u poslednje vreme javljaju o strategiji i koje često možete da pročitate u literaturi i da ih prokomentarišem sa našeg stanovišta. Dakle, prvi mit je da se strategija odnosi samo na dug rok. To zapravo nije tačno. Strategija se ne odnosi ni na dug rok, ni na kratki rok. Ona nema nikakve veze sa rokovima. Strategija opisuje osnove toga kako mi poslujemo. Strategija opisuje način na koji mi u svakoj od naših kompanija kreiramo vrednost i na kraju je naplaćujemo, dakle iz te vrednosti kreiramo profit za našu kompaniju. Ona opisuje koji su osnovni resursi, osnovni izvori na osnovu kojih mi tu vrednost kreiramo, ona opisuje kako izgledaju troškovi povezani sa kreiranjem tih vrednosti i ona naravno opisuje naše poznavanje i odnos prema našoj konkurenciji. Ona, dakle, opisuje način na koji ćemo ostvariti konkurentnu prednost i ovo nema veze sa konkretnim rokovima. Drugi mit koji možete da čujete o strategiji jeste da nagle izmene u industriji zahtevaju konstantne izmene strategije. Ja ne bih rekla da je tako, rekla bih da nagle izmene u industriji često zahtevaju nove proizvode, ali da ne zahtevaju toliko nagle izmene u načinu na koji dolazite do kreiranja vrednosti koje radite. I to velike kompanije u svetu stalno dokazuju. Treći mit o strategiji jeste da je konkurentna prednost mrtva. Ovo sam poslednji put čula pre dva dana na jednom sastanku gde su se razmatrale teme za CEO forum koji će se održati na proleće na Mokroj Gori. Onda mi je kolega rekao, pričat ćemo o tome kako je konkurentna prednost mrtva. Ja sam mu rekla, ne mislim da je konkurentna prednost mrtva, mislim da je življa nego ikada. I da ako pogledate najveće kompanije sveta danas, a to su Microsoft, Google, Amazon i tako dalje, vidjet ćete da oni zapravo prave ozbiljan novac i ozbiljnu prednost na jednoj i konkurentnoj prednosti. Ono što se možda promenilo u poslednje vreme jeste da vam nije kao ranije potrebno da imate konkurentnu prednost u jednoj stvari, da imate jednu prednost. Verovatno je da vam u današnje vreme treba nekoliko takvih prednosti da biste te zidove kojima se ograđujete i stvorili visoku barijeru pojačali i onemogućili konkurenciji da vas stigne. Četvrta stvar je da strategija više nije potrebna i da je dovoljno da budemo brzi i agilni. Agilnost je nešto što nam je neophodno, ali agilnost nije strategija. Agilnost je ono što će nam pomoći da svoju strategiju koju smo pametno osmislili primenimo na najbolji mogući način i najbrže dođemo do rezultata. I peti mit je da nam je potrebna strategija digitalizacije. Kompanija je jedan organizam, sastoji se iz mnogo različitih stvari koje u toj kompaniji žive. Ako se mi okrenemo samo jednoj stvari i napravimo strategiju HR-a ili strategiju finansija ili strategiju digitalizacije, celinu ćemo tako deoptimizovati. Dakle, ne možemo praviti pojedinačne strategije za pojedinačne delove našeg poslovanja. Strategija mora da bude sveobuhvatna i da zapravo obuhvati sve ono čime se mi bavimo i što radimo. Šta je zapravo veliki problem kod strateškog planiranja danas? Velika fokusiranost na kratkoročne rezultate. Menadžeri danas su pod ogromnim pritiskom da isporučuju kratkoročne rezultate i koliko god to bilo razumljivo, nažalost, mnogi od njih podlegnu tome da rade samo za kratkoročne rezultate i zaborave na to koliko je važno da iako stvaraju rezultate, sve vreme razmišljaju o načinu na koji će njihov posao biti održiv i dugoročan. U drugoj polovini 20. veka se to posebno pojačalo, u Americi se ovo zove kvartalni kapitalizam, jer menadžeri pod tolikim pritiskom da isporuče svakog kvartala nove rezultate sve više i više, često svesno žrtvuju dugoročne rezultate i tako dovode kompanije u probleme. U Americi se inače od ove godine razmatra da se izveštavanje sa kvartalnog prebaci na šestomesečno i da se taj pritisak bar malo smanji. Činjenica je da nas sadašnjost okupira, to je normalno, veoma je kompleksna, imamo ogromne dnevne pritiske, međutim, mnogo je važno da sve vreme razmišljamo o tome kako ćemo raditi i u budućnosti. Prema tome, ono što svakog menadžera u ovoj kompaniji treba da odlikuje jeste sposobnost da ne gubeći iz vida budućnost iznosi kratkoročne rezultate. Dakle, da dajete samo kratkoročne rezultate ne razmišljajući o tome šta ćemo mi da radimo za 2 ili 3 godine nije dobro. Takođe nije ni dobro da samo pričate lepe priče o budućnosti, a da niste sposobni da izbacite
dobre rezultate. I u skladu sa tim, ono što mislim da je važno jeste da ustanovimo da je danas veoma potrebno da gajimo one menadžere i lidere koji su u stanju da razmišljaju tako da rečenice u njihovom poslu ne sadrže veznik ili, nego veznik i. Dakle, nama ne trebaju menadžeri koji razmišljaju na kratak ili na dug rok, trebaju nam menadžeri koji razmišljaju na kratak i na dug rok. Nama ne trebaju menadžeri koji su fokusirani na prihode ili na troškove, nama trebaju menadžeri koji istovremeno rade i na prihodima i na troškovima i ono što je veoma bitno je da kreiramo menadžere koji su sposobni da donose brze i hrabre odluke, da stoje iza tih odluka i da prihvate rezultate svojih odluka onakve kakvi su. Gde su to nove prilike koje mi u poslu treba da pronalazimo? Složit ćete se sa mnom da sigurno nisu u svakodnevnom poslu. Sigurno ne stoje tamo gde gledamo posao koji radimo na isti način već 10 ili već 20 godina. Sigurno se nove prilike ne nalaze u gledanju procedura koje smo ispostavili pre nekoliko decenija. Nove prilike se traže na marginama posla, moramo malo da izađemo iz zone komfora, moramo da gledamo na granicama onoga što trenutno radimo, na granicama onoga što svaki dan gledamo i o čemu razmišljamo. Budućnost nikada neće da pokuca na vrata vaše kancelarije, da uđe i da se predstavi, da kaže ja sam budućnost, evo ovako izgledam, spremite se za moj dolazak. Istina je da vi morate da je potražite, da pratite šta se to u svetu dešava i da stalno budemo u toku sa novim trendovima. Jer samo tako ćemo moći da predvidimo, bar do neke linije, šta nas u budućnosti čeka. Što se tiče najnovijih trendova u svetu, ne treba i dalje da ispustimo iz vida globalizaciju koja je uprkos nekim malim pomeranjima koje se dešavaju u svetskom tržištu ipak globalni trend. Ona nama donosi dve stvari, donosi nam u današnje vreme mogućnost da čak i biznisi iz naše zemlje postanu biznisi koji imaju klijente u celom svetu, takvih primjera u Srbiji imate mnogo i to znate, ali takođe donosi u Srbiju strane kompanije koje mogu postati naši partneri od kojih možemo mnogo da naučimo. Takođe, efikasnost bi u 21. veku trebalo da se podrazumeva. I ja se očekujem da ćemo u narednim godinima imati kolegijume na kojima ćemo mnogo manje pričati o efikasnosti, jer se to podrazumeva da smo postigli. Ako hoćemo da budemo konkurentni i da budemo najbolji na tržištu onome što radimo, mi ne možemo više pričati o efikasnosti. To je nešto što mora da postoji i o čemu se više ne razgovara. Ono o čemu treba da pričamo sada na ovim kolegijumima jeste kako da dođemo uz tu efikasnost do dodatne inovativnosti i kako da nađemo neke nove stvari. Svaka organizacija je kao organizam i često možete da čujete da ona ima i svoj imuni sistem. Taj imuni sistem podrazumeva izuzetnu efikasnost koja se protivi inovacijama. Zašto? Zato što organizacije idu, su inertne, rade onako kako su od uvek radile, proizvode rezultate i kad dođe nešto novo ili nešto što je disruptivno, one se od toga brane. Zato kompanije, sve kompanije na svetu, ne samo naša kompanija, pokušavaju da pronađu najbolje moguće načine da se protiv toga bore i da na neke nove načine uspeju da kreiraju inovativnost unutar kompanije. Veoma često stvaraju svoje inovativne laboratorije, dovode kreativne timove koji takve stvari menjaju, kupuju kreativne kompanije itd. Međutim, veoma je teško da se naravno promeni put kojim idemo i na tome svi zajedno moramo da radimo. To podrazumeva i promenu kulture kompanije i potpuno drugi način razmišljanja o onome kako radimo. Ali evo samo nekoliko primjera. NCR, koja je jedna od najvećih hardverskih kompanija bila od uvek i koja je pravila, znati sami, sav hardver za banke, je otvorila svoju softversku kompaniju i prelazi skoro potpuno u softver. C&A, koja je jedna velika trgovačka kompanija, bavi se retailom, je pre 20 godina odlučila da uđe u real estate, nisu znali uopšte kako će to izgledati, sada je njihov real estate biznis po prometu 50% u odnosu na ukupan biznis i oni čak razmišljaju o tome da jednog dana potpuno izađu iz modnog biznisa i da ostanu u real estate-u. Ono što je zanimljivo je da consulting kompanije u celom svetu, i to najveći od njih kao što su BCG ili McKinsey, su počeli da kupuju kreativne agencije i da pomoću tih agencija zapravo nude klijentima usluge koje su im sada u 21. veku potrebne. Ono što je meni bilo zanimljivo, to je vest sa Web Summita u Lisabonu, na koje će eto ove godine dvojica kolega iz ove kompanije otići, da je Siemens na svom štandu nije imao ništa od svoje medicinske opreme, mašina i tako dalje, nego su promovisali odeću od kukuruza koju počinju da proizvode.
Kao što sam rekla, postoji tenzija između dva koncepta, a to je da kompanija bude dugovečna, što znači stabilna i čvrsta, i toga da bude prilagodljiva, brza i inovativna. I to je takođe nešto sa čim se suočavaju sve kompanije u svetu. Dakle, nije baš da možete sad na kolegijumu da kažete mi od danas postajemo inovativni, brzi i nećemo više biti veliki, čvrsti i ukinućemo birokratiju. To jednostavno nije tako. Postoje mnogi načini na koje kompanije pokušavaju da se menjaju. Primer koji svi znate, o kojem smo ranije ovde govorili, jeste primer Google-a, koji je ogroman i samim tim čvrsta kompanija, puna birokratije. Oni su odlučili da svojim zaposlenima dozvole da jedan dan u nedelji, dakle 20% svog radnog vremena, provedu ne radeći ono što je inače njihov opis posla, već radeći nešto što njih privatno interesuje i sami su se okupljali u projekte. Verovatno već znate da zapravo Google je računao na to da njihovi zaposleni najbolji od svih znaju šta Google može i treba da radi. Verovatno već znate da su svi najbolji, najprofitabilniji i najkorišćeniji Google proizvodi nastali na ovaj način. Google je, da podelim to sa vama, inače odustao od ovog programa, zato što su predlozi bili suviše dobri i više nisu imali kapaciteta da sve te predloge realizuju, ali to je verovatno neki drugi problem koji bi svako voleo da ima. Mi u Delti smo pokušali da se sa ovim izazovom suočimo tako što smo osnovali naš komitet za inovacije i digitalnu transformaciju. Slušali ste od Nadice dosta o tome, ali evo još jednom da kažem da smo kroz taj komitet i kroz rad svih kolega u kompaniji uspeli da dođemo od osnivanja komiteta do 361 nove ideje. Zamislite koliko ovo vredi, a mi smo to dobili od ljudi koji u ovoj kompaniji radi. Od tih 361 ideje, 164 ideje su ušle u razmatranje u okviru komiteta, 102 ideje se već nalaze u fazi realizacije. I sad zamislite koliko bi koštalo ste doveli konsultantske kuće koje bi vam predložile 102 ideje koje možete da realizujete i tako unapredite svoj posao. Od tih 102 ideje koje su ušle u realizaciju, 49 ideja je već završeno i realizovano. Ja još jednom čestitam kolegama koji su u ponedeljak dobile nagradu za najinovativnije projekte u kompaniji. Drugi način na koji kompanije takođe pokušavaju da povećavaju svoju inovativnost i koju smo i mi primenili, jeste to da formiraju startupe. A kod startupa morate budete pažljivi, morate da ih formirate malo sa strane, da ne bi potpuno uzeli kulturu velike kompanije. Mi smo, mislim, to uradili vrlo pažljivo. I ja ću danas da pomenem tri. Prvi koji smo osnovali je Map My Apple, o njima ste slušali i prošle godine. Od tada ova naša aplikacija u 2019. godini imala je 2000 downloada sa interneta i trenutno ima 410 aktivnih korisnika. A Map My Apple je ove godine ušla u finale Agro Challenge, najveći svetskog takmičenja za kompanije koje se bave startupima u poljoprivredi i bili smo jedina kompanija koja se zapravo bavi voćarstvom. Takođe smo bili učesnici i World AgriTech Summita u Londonu, postali smo član US Apple Association koja ima 7000 članova i na taj način smo ove godine ulazimo na novo tržište, to je tržište Sjedinjenih Američkih Država, zajedno sa Cornell Univerzitetom ulazimo u državu New York i radit ćemo zajedno sa Cornellom na ovom proizvodu i predstaviti ga američkim voćarima. Takođe ćemo osim Amerike ove godine probati da uđemo i na tržište Turske gde ima puno uzgajivača jabuka profila koji nama odgovara i ono što je bitno da vam kažem jeste da ove godine osim Delta Agrara koji svake godine izlaže na Fruit Logistici i naš Map Apple je pozvan, samo 20 startupa je pozvano da se prezentuje na ovoj konferenciji i Map My Apple je jedan od njih. Drugi startup koji živi u okviru naše kompanije jeste Smart Watering. Verujem da znate, to je jedan startup koji radi na softveru i hardveru za daljinsko upravljanje navodnjavanjem. Ovaj naš startup već ima 30 prodatih rešenja, pritom to su skupa rešenja, prodaju se zajedno sa sistemima za navodnjavanje i evo pre nekoliko meseci je završen veliki projekat, 120 hektara pod višnjom, naše kolege iz Delta Agrara su ovde prodale sistem za navodnjavanje, a Smart Watering je prodao svoj sistem za daljinsko navodnjavanje. Kao što ste čuli, ove godine Delta Business Inkubatoru pobedio je softver otkupljivač. Upravo radimo na tome da oni zapravo završavamo ugovor po kome će i oni postati jedan od naših startupa i nadam se da ćemo sledeće godine sa ovog mesta čuti dosta i o njihovim uspesima. Osim toga, unutar kompanije napravili smo jedan mali tim koji se bavi jednom zanimljivom temom, a to je hrana bazirana na biljkama. Verovatno ste čuli za plant-based burgere. Verujem da mnogi od vas koriste mleka koja su
od biljaka, ali verovali ne, sad se pravi i jaja biljnog porekla i mnogo namirnica zapravo se pravi da bude sada biljnog porekla. To je jedan trend koji jako raste u svetu i mi hoćemo da probamo da uradimo nešto na tu temu. Postavlja se pitanje kako da se pripremimo na sve ono što nas čeka. I hoću da kažem samo da rečenica da je budućnost potpuno nepoznata nije baš sasvim tačna. Zapravo, mnogi trendovi mogu da se predvide, ali možete da ih predvidite samo ako pažljivo pratite šta se u svetu dešava. Ako pratite nove trendove u tehnologiji, u biologiji, u industriji, u energetici, bit ćete u stanju da makar malo bolje predvidite i trendove u industriji kojom se vi bavite. Malo o izvrsnosti, ja sam ovu prezentaciju pravila dosta davno, ali evo vidim da je to bila sad najpopularnija reč. Ono što hoću da kažem na početku je da vi na svakom tržištu i skoro u svakom poslu imate puno kompanija koje se bave istim poslom. I onda kad razmislite, one rade u istim tržišnim uslovima. I onda ponovo kad razmislite, jedna, na primjer, kompanija je fantastična, a druga propada. Šta vam to govori? To govori da uspeh ne zavisi od okolnosti. I u skladu sa tim, hoću da pohvalim kolege iz agrara koje su govorile u ponedeljak o tome da niko neće da priča o kiši, gradu, zimi i tako dalje, jer to je činjenica. Ako neko izuzetno uspešan, neko propadne, znači da uspeh ne zavisi direktno od okolnosti. Šta to još znači? Ako godinama, decenijama stvari radimo na isti način i stalno sve ponavljamo i radimo na isti način, ne možemo da očekujemo drugačije rezultate. Potrebno je da sve ono što radimo pogledamo još jednom, razmislimo na koji način, šta možemo da promenimo, jer ako hoćete druge rezultate, morat ćete da promenite način na koji radite. Mene je tu obradovalo što sam videla da u agraru zaista imamo mnogo novih ideja, mnogo promena toga kako razmišljamo o poslu i stvarno se nadam da je to jedini način da možemo da dobijemo nove i drugačije rezultate. Ono što mi kao Delta moramo da uradimo, moramo da napravimo značajan iskorak i moramo da se odvažimo na hrabre poteze, nekad i na riskantne poteze, jer moramo da napravimo taj važan pomak od dobrog ka izvrsnom. Da bismo napravili pomak od dobrog ka izvrsnom, trebaju nam izvrsni ljudi, trebaju nam izvrsne misli i ideje i treba nam izvrstan rad i izvrsni rezultati tog rada. Još nešto nam je potrebno. Potrebna nam je ogromna želja da ne umremo. Potrebna nam je velika želja da ne prestanemo da postojimo. Potrebno je da imamo veliki strah od toga da ono što radimo nije dovoljno dobro da preživimo. Da preživimo drugačija vremena, da preživimo krize, da preživimo politiku i političare, da preživimo svoju konkurenciju. Ovo se zove produktivna paranoja i mislim da je produktivna paranoja veoma važna svakoj kompaniji da preživi. Ono što želim da podelim s vama, to je da svi verovatno znate za Fortune 500 listu, to je časopis Fortune od 1955. godine objavljuje listu 500 najuspešnijih kompanija na svetu. Danas se na toj listi nalazi jedva 70 kompanija koje su tu bile na početku. Što znači da kompanije mogu vrlo lako da umru. Ono što je problem je što, nažalost, i kod kompanija, kao i kod teških bolesti kod čoveka, mogu da izgledaju veoma zdravo, a da zapravo budu veoma bolesne. I zbog toga produktivna paranoja nas tera da stalno ispitujemo da li smo okej, da li smo zdravi, da stalno se pitamo šta to može da pođe naopako i takođe da dajemo odgovore na pitanja šta ćemo da radimo ako nešto pođe naopako. Znamo da sjajne kompanije zapravo postanu najsnažnije u dobrim vremenima, a onda prežive kad dođu loše vremena. I ono što je bitno je da se stalno spremamo za oluje i ako vas interesuje odgovor na pitanje da li oluja dolazi, dolazi sigurno, samo ne znamo tačno kada. U skladu sa njim, zanimljivo je da postavimo sebi pitanje šta ćemo da radimo za 25 godina od danas. A da bismo na to odgovorili, ja bih volila da vas podsjetim na to šta smo radili pre 25 godina. I sad ću morati ovo sve da pročitam. Verujem da će svim onima koji nisu primili nagradu za 25 godina u kompaniji ovo da bude sad zanimljivo. Uvoz Fijata i Lančije, izvoz drveta, uvoz papira i celuloze, pilana u Ćićevcu, distribucija kućne tehnike, bele tehnike, video i audio aparata, Panasonic Technics Mulinex, distribucija tepiha, uvoz i distribucija kozmetike, Lancome, Armani, Cacharel, Paloma, Picasso, Ralph Lauren, Delta banka, promet veterinarskih proizvoda, promet lekova i medicinske opreme, fabrika za formulaciju pesticida i hemijskih proizvoda za građevinarstvo u Zrenjaninu, proizvodnja bicikala, Delta fungi, preduzeće za promet pečurkama,
trgovina sportskom opremom, Bajkalski celulozni kombinat, promet viskozom i celulozom u Kini, preduzeće Delta Far East Peking, promet robe široke potrošnje Italija, preduzeće Delit Milano. Ovo smo sve radili pre 25 godina. Ništa od ovoga ne radimo danas. Molim vas da svi zajedno razmislimo šta ćemo mi da radimo za 25 godina. Gde ćemo da se nalazimo? Hoćemo li uopšte imati sedište u vidu neke zgrade? Koga ćemo zapošljavati? Molim, dignu ruke sve kolege koje su možda dobile bebu u 2019. i 2018. godini. Njih ćemo zapošljavati. Oni će biti naši mladi lideri. Oni će biti ljudi koji treba da vode ovu kompaniju. Razmišljajte o tome šta u tom trenutku mi treba da radimo i čime treba da se bavimo. Drugi deo moje prezentacije danas odnosi se na tehnologiju i na nove stvari koje se u svetu dešavaju. Kad je kolega Petronijević pričao u ponedeljak o novim stvarima u tehnologiji, svi smo se smejali, ali verujte mi, ništa nije smešno, jer će to sve tako da bude. Da li će biti brže ili kasnije, to je pitanje, ali nijedna od tih stvari nije izmišljena. One su sve realne, one već danas postoje i koriste se. Ono što je važno jeste da pratimo ove inovacije, jer će koliko sutra naš posao da zavisi od njih. Prvo da vidimo ko su već sada naši klijenti. Od 2019. godine 32% svetske populacije, dakle skoro cela trećina, pripada generaciji Z. Generacija Z su ljudi rođeni posle 2001. godine. Imajte u vidu da među njima već ima mnogo punoletnih. Manje od toga, 31% svetske populacije pripada milenijalcima, onima rođenim od 1980. do 2000. Sve u svemu, dve trećine su ljudi koji su rođeni posle 1980. godine. U Americi je samo prošle godine generacija Z, dakle oni rođeni posle 2001. direktno potrošila 143 milijarde dolara. Takođe, milenijalci su poslednja generacija koja je imala prilike da iskusi dosadu, sa generacijom Z to već nije slučaj, oni dosadu ne poznaju. Šta mi preduzimamo po tom pitanju? Problem je u tome što većina biznisa još uvek ne uspeva da razume koliko su se njihovi klijenti promenili i zapravo ne prave skoro nikakve promene u načinu na koje radi svoj posao i u načinu na koje nude svoje proizvode. I zato je dobro da se često zapitamo kako bi izgledao moj biznis da je nastao ove godine. Šta bismo radili i kako bi to izgledalo. Jer ove godine živimo u svetu u kome najveća taksi kompanija nema ni jedno vozilo, najveća kompanija u real estateu nema ni jedan real estate objekat, najveći vlasnik medija nije nikada kreirao ni jednu reč i najveći prodavac nema skladište. Dakle, treba da se zapitamo gde je naše mesto u tom novom svetu. Činjenica je da ljudi ne vole promene u poslu, zato što promene zahtevaju ozbiljno vreme, ozbiljan angažman i prema njihovim trenutnim procenama te promene vrlo često nisu esencijalne. Takođe, većina ljudi ne voli rizik, to je sve shvatljivo. Problem leži u tome što često nismo u stanju da procenimo koliki je trošak toga da promenu ne izvedemo odmah, jer to ne možemo, taj oportunitetni trošak ne možemo u ovom trenutku da izmerimo. Postoji mnogo logičnih razloga zbog koga svi mi ne želimo da se menjamo i to je jedna od glavnih stvari protiv koje lideri 21. veka moraju da se bore. Zapravo, istraživanja kažu da su kompanije te koje često ne vole nove ideje i da ne daju svojim zaposlenima priliku da te nove ideje realizuju i čest je slučaj u svetu da je organizacija puna kreativnih ljudi, a da sama organizacija nije kreativna. Ja bih rekla na osnovu svega što smo radili u protekloj godini, na osnovu onoga što smo čuli ova tri dana, da to kod nas nije slučaj i da samo treba još više da se trudimo da budemo još bolji. Dakle, nema nestašice kreativnosti u svetu, ima samo nestašice kreativnosti u nekim kompanijama. Važno je da ljude u svojim kompanijama počnemo da merimo i po inovativnosti i da jedan od KPI-eva bude i to da bismo ih motivisali da što više ulažu u to da stvaramo nove ideje. Malo o digitalizaciji. Po istraživanjima od prošle godine, najveća briga menadžera u svetu u 2019. godini jeste bila kako da transformišu tradicionalnu u digitalnu i preduzetnu kompaniju. Dakle, postavlja se pitanje kako da se menjamo. Zašto? Zato što digitalna transformacija nije web sajt i neka aplikacija koju ćete da instalirate. Digitalna transformacija je transformacija našeg poslovanja i veliki broj kompanija nije shvatio da je to nešto čime moraju se bave svi zaposleni u kompaniji.
To nije zadatak kolega iz IT-a, to je zadatak svakog od nas da izmisli ponovo svoje poslovanje i da naće način na koji će ono postati efikasnije. Međutim, mi već polako dolazimo u trenutak u kome se o digitalizaciji počinje razmišlja kao o elektrifikaciji. Kad je izmišljeno daljinsko prenošenje struje i kad je struja počela da se koristi, ljudi su koristili struju da elektrifikuju već postojeće stvari. Niko nije u prvo vreme izmišljao nove stvari koje je struja omogućavala. Dakle, vi ste elektrifikovali voz, neke druge, razne druge uređaje, ali tek posle mnogo godina su ljudi počeli da koriste struju na jedan drugi način, a ne samo da elektrifikuju ono što je bilo nekada. Isto i sa digitalizacijom. I sve više se o digitalizaciji priča kao o nečemu što nekad bila struja i ja se nadam da ćemo vidjeti već za nekoliko godina, nećemo na kolegijumu o tome i pričati, kao što sada ne pričamo o struji, mada smo pričali o energetskoj efikasnosti. Dakle, digitalizacija sama po sebi više nije nikakva konkurentna prednost, svi se time bave, svi to imaju, pitanje je samo šta digitalizujete i kakav posao stoji iza svega toga. Malo da vidimo šta je to sve što ima novo u svetu. Internet of Things, malo su pominjale i kolege iz IT-a. Ono što je važno jeste da je ovo zapravo najveći segment IT-a sada u kompanijama. U 2020. u svetu će biti potrošeno 250 milijardi evra na Internet of Things i godišnji rast u investicijama je najmanje 20% samo za ovaj sektor. Zašto to kažem? Zato što postoje tri industrije koje najviše učestvuju u IoT-u i koje imaju najviše koristi od uvođenja IoT-a. To su proizvodnja, to je sektor logistike i to je energetika. Što se tiče proizvodnje, mašine će sada moći same da predvide kad je potrebno da se održavaju, da ne dolazi do kvarova i da se drastično smanje troškovi održavanja mašina. Takođe, uz IoT se optimizuju zalihe, vodi se računa o uslovima u kojima se zalihe nalazi, znate svi za track and trace, za fleet management i tako dalje. Osim toga, IoT je izuzetan izvor podataka, o tome smo pričali sa Agrarom, dakle, sve ono što senzori generišu u vidu podataka je zapravo, kažu, novac 21. veka, jer su podaci danas ono što je najvrednije. Šta još ima novo u svetu? Ne znam da li ste čuli za kvantum kompjuter. Kvantum kompjuter pokušavaju mnogi da naprave. Google je pre jedno mesec dana uspeo da pusti svoj kvantum kompjuter da uradi jedno izuzetno složeno matematičko izračunavanje. Za to izračunavanje trenutno najmoćnijem superkompjuteru na svetu baziranom na poluprovodnicima je potrebno 10.000 godina. Kvantum kompjuter je ovo izračunavanje uradio za nešto više od 3 minuta. Kakve ovo može da ima posledice po nas? Svaki dokument koji imate, svaka platna kartica, svaki dokument koji ima onaj mali čip na sebi, radi na jednoj tehnologiji koja se zove Public Key Infrastructure tehnologija, PKI, i on se bazira na algoritmima kojima je najbržim superkompjuterima potrebno da vašu šifru otkriju 10.000 godina. Ali ako to ubacite u kvantum kompjuter i ako on to uradi za 3 minuta, zamislite šta će se desiti sa platnim sistemima u celom svetu. I sa bilo kojim dokumentom koji zahteva bilo kakvu zaštitu, jer je svaka zaštita bazirana na PKI-u. Šta još ima novo? U Americi se uveliko proizvode i isprobavaju svinje koje proizvode organe za presađivanje u ljude, dakle da se ljudima presađuju organi koje u sebi nose modifikovane svinje. Takođe se u Americi već sada rade eksperimenti sa genetski modifikovanim kravama koje daju mleko koje je skoro istovetno majčino mleku. Takođe u Španiji se proizvode i koriste insekti koji se koriste umesto pesticida, dakle oni su genetski modifikovani, programirani da ih pustite, na primjer u voćnjak, oni ubiju štetočinu zbog kojeg ste ih pustili i sami umru posle 2 dana. Takođe se već sada uveliko radi na genetskoj modifikaciji komaraca koji više ne mogu da nose viruse malarije ili zika virus. Takođe, počele su se pojavljuju prve pametne etikete na garderobi, dakle ubacite garderobu u mašinu, mašina pročita etiketu i zna kako treba da pere, više nećete imati crvene i roze čarape. Šta još se u svetu isprobava? Isprobavaju se suđenja koje vrše roboti. Dakle, sudija je robot koji u sebi ima pohranjene sve zakone koji su ikada napisani i takođe kompletnu sudsku praksu te države iz koje je zakon. Takođe se onda svedocima stavljaju elektrode na mozak tako da možete, dok oni govore, da očitavate njihove moždane impulse i znate da li su govorili istinu ili ne. Što se tiče transporta,
U Švajcarskoj se već sada, dakle, ne isprobava se, nego to tako radi, uzorci iz laboratorije u bolnici i od bolnice do bolnice prenose dronovima. Na Islandu dronovi isporučuju robu iz supermarketa kupcima, a ovi se projekti trenutno isprobavaju u Americi, Kini i Finskoj. Što se tiče Urban Air Mobility, kolege iz auta su o tome pričali, dakle, veoma aktivni i već se isprobavaju taksi koji zapravo idu kroz vazduh, a ne po zemlji. Dakle, te i Boeing i Airbus imaju takve sisteme. Lilium iz Nemačke je već najavio da je napravio vazdušni taksi koji će moći da vas od JFK-a do Manhattana prebaci za 5 minuta za $70, a Uber Air počinje sa radom 2023. što kad pogledate uopšte nije daleka budućnost. Također, što se tiče Hyperloop Transportation, to je ono što može da bude ljubi zanimljivo. Dakle, Tesla i SpaceX su napravili projekat koji se zove Hyperloop Transportation, on se sada isprobava. To je način putovanja kroz jednu cev gde je specijalna gustina vazduha i kroz koju može da se putuje brzinom od 1200 km na sat, tako da ćete od Los Angelesa za San Francisco moći da stignete za 35 minuta. Uprkos uvreženim mišljenjima i svem onome što smo sad pričali, zapravo najveći uspeh 20. veka ne dolazi iz tehnologije. Najveći uspesi ljudske civilizacije u 20. veku su došli iz biologije. Jer to što smo uspeli da pronađemo vakcine, antibiotike i lekove za mnoge bolesti je dovelo do toga da nas danas na zemlji ima skoro 8 milijardi. U 20. veku promene koje je biologija izazvala bile su kvantitativne. Dakle, uticale su na to da se drastično poveća broj ljudi koji nastanjuju ovu planetu. U 21. veku te promene više nisu kvantitativne, one postaju kvalitativne, a to znači da u 21. veku možemo da promenimo naš organizam i da promenimo to kakvi smo. Ne znam da li ste čuli za CRISPR tehnologiju, to je tehnologija gde direktno u DNK pomoću specijalnih proteina možete da izmenite DNK. U celom svetu ova tehnologija je trenutno zabranjena jer ne postoji zakonodavstvo koje bi to regulisalo, međutim pre 2 godine jedan naučnik u Kini je to uradio, naravno uz osudu Svetske naučne zajednice, ali je uradio, znači ušao je u embrion blizanaca i promenio njihov gen koji omogućava da oni obole od side. Ti blizanci kad su se rodili, dakle, ne mogu da dobiju sidu jer su njihovi geni promenjeni. Što znači da ćete u nekoj bliskoj budućnosti moći da birate da li želite da promenite embrion koji nosite i da li želite da vaše dete možda bude brže, pametnije, lepše od drugih. Može da dignu ruku kolege koje bi to uradili za svoje dete. I sad vi drugi koji se niste javili, kad vam dete krene u školu, nema nikakve šanse protiv ovih koji su se promenili. Dakle, ovdje će se pojaviti velika pitanja toga kako će se sa ovim stvarima raditi i kako će zakoni da regulišu to što će zapravo ljudi moći da se promene još u fazi embriona. Ipak da se vratimo na ono što nam ostaje posle svega, to su ljudi i odgovor na pitanje koje je postavio kolega Petronijević, da li ćemo na nekom budućem kolegiju moći da imamo nekoga ovde ko već ne pripada 100% ljudskoj rasi, odgovor je da, pitanje je samo kako će do tih promjena doći, ali možete da pretpostavite da ćemo već u nekoj približnoj budućnosti da će koleginice iz HR-a umjesto da vas intervjuišu i sa ozbiljnom šansom da naprave grešku tu i tamo, samo zatražiti vaš DNK nalaz iz koga će pročitati da li ste ekstrovertni, da li ste introvertni, koliko ste inteligentni, koliko ste socijalno inteligentni i na osnovu vaše DNK analize će moći da odlučuju da li da vas zaposle na određenu poziciju ili ne. Takođe, sad kad tehnologija više nije problem, postavit će se pitanje i koliko kompanije žele da utiču na svoje zaposlene. Kao što u današnje vreme kompanije često pomažu zaposlenima da imaju decu, da se izleče od nekih bolesti, možda će jednog dana kompanije poželjeti da pomognu svojim zaposlenima da imaju neke druge osobine od onih sa kojima su se rodili. Što se tiče robota, priča o tome da će roboti zauzeti naša radna mesta je jako netačna. Dakle, robota najviše ima u onim zemljama koje imaju najmanje radne snage i najnižu stopu nezaposlenosti. Najviše robota postoji u Južnoj Koreji, Nemačkoj i Japanu. Ono što je bitno je da su do sada roboti bili obična elektromehanička mašina, koja je zapravo izvršavala neke unapred programirane radnje. Međutim, sada, kada se artificial intelligence i mašinsko učenje značajno poboljšalo, roboti više nisu obična mašina. Oni uče,
unapređuju svoje znanje i počinju da rade zajedno sa ljudima. Ono što je razlika između robota i ljudi jeste da roboti kao i ljudi uče, ali vi kad nešto naučite, vi to znanje morate da prenesete, a ono što nauči jedan robot može u jednoj nanosekundi da se prenese svim robotima u svetu. Tako da će se potpuno promeniti koncept učenja i koncept prenošenja znanja, jer će to postati jedna potpuno trenutna stvar. Broj stanovnika na zemlji, kao što znate, možda će dostići nekih 10 milijardi i onda će početi da se smanjuje. Dakle, ljudi će na planeti sa povećanjem standarda biti sve manje i manje i roboti će nam biti sve potrebniji. Kako će izgledati upotreba veštačke inteligencije na poslu? Ja moram da vas podsjetim, ako se neko od vas ne sjeća, kad 2008. godine sam ja došla u ovu kompaniju i bilo je zabranjeno da koristite društvene mreže. Ne znam da li se sećate toga, ja znam da to nisam mogla koristim na telefonu i onda je polako s godinama to napredovalo, dotle da sad smišljamo strategije kako da zaposlene što više uvučemo u to da koriste društvene mreže. Dakle, stvari se menjaju i to brzo, a mi se čak ni ne sećamo kako je to izgledalo pre 10 godina. Isto se to odnosi na veštačku inteligenciju. Dakle, svi mi koristimo Siri ili Alexu i mnoge stvari u bankarstvu, pričate sa botovima i tako dalje, ali je samo pitanje kada ćemo i u kom trenutku to početi ozbiljno da koristimo i na poslu. Ono što želim da kažem jeste da u ovoj narednoj deceniji koja nas čeka od sledeće godine neće veštačka inteligencija zameniti menadžere. Ali će menadžeri koji koriste veštačku inteligenciju i njome se pomažu u poslu zameniti menadžere koji to ne rade. Tehnologija se menja i okolnosti u kojima radimo se menjaju, ono što nam ostaje je mudrost. I mudrost je svojstvena samo ljudskoj rasi i mudrost nije samo znanje i iskustvo, mudrost podrazumeva etiku koja će u godinama koje dolaze postajati sve značajnija i biće sve važnija stvar da se o tome razgovara i da na to mislimo u svakom segmentu našeg posla. Onda se postavlja pitanje kakve lidere treba da stvaramo. Ovo pričamo svake godine, mislim da je toliko važno da treba svake godine ponovo o tome da pričamo. CEO Procter & Gamble rekao je, ako nam ostavite sav novac koji imamo, sve zgrade koje imamo i sve brendove koje posjedujemo, a uzmete nam ljude, propašćemo veoma brzo. Ali ako nam uzmete sve, a ostavite nam samo ljude koje sada imamo, za 10 godina ćemo ponovo biti veliki kao što smo nekada bili. Nažalost, statistika o tome koliko ljudi daju sebe na poslu nije dobra i ovo je statistika za ceo svet. Dakle, 17% svih ljudi koji rade je potpuno angažovano na poslu, ostali dolaze na posao. Dovoljno vam kažem da u Kini ovaj procenat 5, dakle 5% ljudi je angažovano na poslu. Dakle, ko angažuje ljude na poslu? Njihovi menadžeri. Oni su ti koji moraju da znaju da ih motivišu, da im daju energiju i da ih uvuku u posao toliko da oni požele da daju celog sebe. To je mnogo važno i zapravo da morat ćemo da napustimo taj princip da se radi po principu komande i hijerarhije, morat ćemo svi da se izlečimo od bolesti koja se zove kontrolitis i morat ćemo da se fokusiramo na razvoj profesionalnih veština naših zaposlenih i da to bude naš najveći prioritet. Vizija bez najboljih ljudi ne znači ništa. Potrebni su nam najbolji ljudi da svoju viziju realizujemo. Kao što znate, Fortune takođe izdaje i listu 100 najboljih kompanija u svetu za koje možete da radite. Ovo je prvih 10 za 2019. godinu. Ono što hoću da podelim sa vama jeste da, kao što vidite, nisu sve kompanije IT kompanije, ovdje imate dve kompanije iz hotelskog biznisa, jedan supermarket chain, ima jedna kompanija koja se bavi zdravstvom, čak i BCG na ovoj listi. Dakle, nije tačno da biste bili najbolja kompanija za rad, da treba da stavite lazy bagove, bilijare, pikado, svuda gde god stignete i da svi leže i da dolaze u šorcu na posao. Ima tu nečeg drugog. Dakle, ove kompanije su velike zbog toga što u njima rade ljudi koji imaju izuzetne liderske sposobnosti, koji znaju da kreiraju viziju, da je prenesu svojim zaposlenima i koji umeju da motivišu svoje zaposlene da daju sve od sebe i u tim kompanijama sigurno sam onaj procenat nije 17%. Baš zbog toga potrebna nam je nova vrsta lidera. Mislim da u 21. veku polako nestaju lideri koji sve znaju, koji uvek imaju odgovore na sva pitanja, lideri koji su očevi svih uspeha, ali nikad nisu kreirali ni jedan neuspeh. Kod lidera je mnogo važno da shvate
da je ono što im je najbitnije da budu najbolji u onome što rade, prvo da imaju gvozdenu volju, a zatim da ta volja bude pomešana sa nečim što se na engleskom zove humility, a kod nas ne znam kako da dobro prevedem tu reč, jer to nije skromnost, to je zapravo svesnost o tome koliko treba da budete bitni drugima i da se stavite u službu drugih ljudi. Lider današnjice se stavlja u službu svojih zaposlenih, svojih kolega, svoje kompanije, stavlja se u službu svrhe zbog koje ta kompanija postoji. I upravo zbog toga im ljudi veruju i zbog toga su spremni da ih prate. Uz to, za lidera današnjice je mnogo važno da ume da izabere najbolje ljude. Jer ako već ne možemo da odredimo kako će budućnost tačno da izgleda, trebalo bi bar da znamo s kim je čekamo, pa da te ljude s kojima ćemo da sačekamo tu budućnost izaberemo na najbolji mogući način. Ja volim to da zamislim kao jedan autobus koji vozim i mnogo mi je bitno ko je u tom autobusu sa mnom. Neki od vas trenutno voze minibus, neki voze veliki autobus, neki voze double decker, ali bez obzira na veličinu vašeg autobusa, ona će se u životu menjati, vodite računa o tome ko u tom autobusu sedi. Nemate bezbroj mesta. Gledajte da sa vama u autobusu budu samo najbolji koje možete da nađete. I nemojte da vam bude žao da na nekoj stanici nekome kažete da mora da izađe. Zato što na svakoj stanici čeka mnogo izvrsnih i fenomenalnih ljudi koji u vaš autobus žele da uđu. Mnogo je važno da umete da birate najbolje ljude i mnogo je važno da umete na sve njih da se oslonite i da na njih računate. A mislim da je najvažnije da shvatite da ne treba da brinete o svojoj karijeri, nego da treba da brinete o svojim ljudima, a oni će vam to vratiti tako što će se oni brinuti o vašoj karijeri. Kada vozite taj svoj autobus, niko vam nije rekao da u njemu treba da sede samo mladi ljudi, jer to zapravo nije tačno. Zato što godine koje vam pišu tamo u Monikinoj HR bazi nisu nikakva garancija za to da ste kreativni, da imate mnogo energije, da ste spremni za promene. Zapravo, nauka je dokazala da se prava kreativnost ubrzava posle 50. godine, i imajte to u vidu. Pogrešna je ideja da se najbolje ideje dobijaju samo kad su ljudi veoma mladi. Prema tome, ono što je bitno jeste da ljudi u srednjim godinama shvate da mogu da dožive nešto što se zove self-renewal, da se obnove, da postanu kreativniji, da se promene i da gledaju sebe i svoj posao na potpuno drugi način. Ono što je meni zanimljivo jeste primer Petera Druckera. Svi koji su studirali ekonomiju su učili iz njegovih knjiga, svi znate da se smatra jednim od najvećih biznis mislilaca 20. veka. I njegove knjige su najcitiranije knjige na svetu. Peter Drucker je 1/3 svih svojih knjiga napisao posle 65. godine. Razmislite da li biste vi bili spremni na to da 1/3 svega po čemu će vas svet pamtiti zapravo nastane posle vaše 65. godine. Dakle, sada u 21. veku ne računaju se godine, računa se vaša sposobnost da se obnovite i više se ne pitamo da li ćemo biti uspešni, nego koliko ćemo svima oko nas biti korisni. Za kraj htela sam da vam pokažem dva zanimljiva primjera o tome šta znače izuzetni i izvrsni ljudi i kako mi kao kompanija treba da prepoznajemo tu izvrsnost i kako da je gajimo. Prvi je vezan za najboljeg fudbalera svih vremena, Lionela Messija, i pogledat ćemo sada snimak sa utakmice koju je u kupu 2015. igrala Barcelona protiv Athletic Bilbao. Molim vas za film. They do have that policy in terms of their player selection, makes it all the more remarkable that along with Barcelona and Real Madrid, Athletic Bilbao have never been relegated from the Primera Division. It's something to be admired, I have to say. Well, there's three of them running, he's still going, look at this, Kevin. It's a brilliant run from Messi. Did he go all the way? Messi je došao u Barcelonu kao jako kao dete zapravo, doveden je iz Argentine kao neverovatan talenat. Stavljen je u Barcelonin kamp, vi možete za meni dalje gledate ponovljene snimke ovog gola jer ću o njemu pričati. I u tom kampu su treneri pokušali da ga nauče da igra desnom nogom i glavom. I to su pokušavali 2-3 godine, onda je Messi rekao ja idem iz ovog kluba. Kad su shvatili da je to veliki problem, oni su mu rekli ok, ne moraš da učiš ovo što mi pokušavali, igraj ono što umeš. Na ovom snimku vidjet ćete, inače fudbaleri među vama znaju, fudbaleri u vođenju lopte skoro identično koriste i levu i desnu nogu. Na ovom snimku Messi u ovom spektakularnom golu dotakao nogu 19 puta levom nogom i samo 2 puta desnom nogom. Dakle, kad su mu dozvolili
da koristi samo svoju snagu i kad nisu od njega pokušali da naprave prosečnog igrača koji ume prosečno da koristi obe noge i glavu, dobili su najboljeg igrača svih vremena. Igrača koji igra samo levom nogom, ali daje golove koji će se da se pamte kroz celu istoriju. Drugi primer koji hoću da podelim sa vama jeste Sergej Polunjin, možda je neko čuo za njega, najveći baletan sveta. Kao siromašan dečak iz Ukrajine pronađen je i doveden u Royal Ballet u Londonu, koji važi za najveću baletsku grupu na svetu. U Londonu su od Polunjina pokušali da naprave baletana kakve su uvek imali. I to su radili godinama i godinama dok u tome nisu uspeli. Polunjin je postao najveći baletan na svetu, a onda je se jednog dana probudio i rekao: ja ne želim da budem kao svi drugi. Odlučio je da želi da bude poseban, da bude unikatan, da bude najbolji u onome u čemu jeste i da izražava svoje osjećanja i da izražava svoje veštine i svoje sposobnosti, a ne da se uklapa u druge i da bude mediokritet koji radi u jednom ansamblu. Ja vam svima želim da u ovoj godini nađete tu svoju žicu, nešto u čemu ste najbolji, da na tome radite i kod sebe i kod svojih ljudi i da postanete specijalni kao što svako od vas jeste. Hvala.